I pozdrav svima, evo nas na Sampu. Mislio sam da šta ću snimati, to će neki tutorial, nešto, ali nije mi se dalo, pa odlučio sam da malo radimo sranja na serveru. Ovaj server je inače Balkan Ekstazi. Znači radnja u 3 grada, Beograd, Sarajevo i Zagreb. Server je dosta i više nego dosta dobro urađen, odnosno napravljen. Vidite, morate pokretati motor, sve je realistično. Vidite, imam dosta para, radija sam u Adria dostavljača. Sad ću ići put Beograda, pošto tamo ima najviše ljudi. Evo ovaj kombina će ja vozim. Idemo u Beograd, pošto tamo ima najviše ljudi. U Zagrebu ima najmanje, u Zagrebu niko ne živi, samo svi dođu na posao. I uvatiti kamion ovdje u Adriji je dosta, ima kamiona. Ma ne dajem se sad raditi. U Adriji ima dosta ljudi i onda je tu prava tuča za kamion, pošto ima samo 4 ili 5 kamiona. Tako ja idem put Beograda, pa čujemo se kada stignem. Evo nas približavamo se Zagrebu, ovom Beogradu. Ovo je inače server koji je simulacija stvarnog života. Znači morate raditi, zarađivati, kupovati kuće, stanove, auta, imanja ili šta već hoćete. Možete krasti auta žicom ili naći neku panju pa sist. To mi je najdraže. Inače, ovaj server igram s prijateljem i onda kad se nas dvojica odružimo to bude veliko sranje, pošto uvijek kada je dosadno samo trolujemo ljude okolo i to je najzanimljiviji dio servera. I dosta ljudi nas zna i kad nas ugleda odmah nas puca. Zato što svima malo ovim boljima ukrademo auto pa ga razbijemo i tako. Pogotovo jedan lik, Đole, koji nas je bacio iz Beograda u Sarajevo. Njega smo zamolili da nas baci do tamo, on nas je bacio i traži nas da uplatimo gorivo. Mi smo se sakrili negdje, on prošao, pucali ga sa šotkom u glavu, on umra, mi li posiluju auto i otišli. I još tako par likova je bilo žrtva našeg trolovanja. Ako i kod njih gleda, neka ne smeće da to ozbiljno. Sratili smo do dućana s oružjem da kupimo oružje, logično. Kupi šotku. Tako. Inače, ako ste tek ušli, morat ćete izvaditi dozvolu za oružje u policiji, koja košta 10.000. Morate polagati vozačke, inače vas policija lova kad vozite. Tako idemo se negdje naći gdje ima ljudi pa da počnemo pucati. I napravimo neko shit. Idemo iznajmiti auto, pošto ipak auto je auto, ako počne policija loviti. Nećemo s ovim fagijom nikad pobići. Znači, čer smo bili u zatvoru 60 minuta. Isto smo radili neka šic. I naletio je Đole kao policajac i opa, hapšana. Evo, ovdje se rentaju auta. Idemo. Ovo ćemo maknuti. Idemo u auto. I na 15 minuta. Tako, palimo. Opa! Sad ima ljudi. Ima oko bolnice sigurno. Tamo uvijek ima ljudi. Ajmo napraviti neki nered. Inače, dosta su skupe kuće auta. Najjeftinija kuća koja sam vidio, to je bilo 200.000.
stvarno treba puno raditi. Imam 90.000 na banci, 28.000 u sebe. Pošto sam trošio dosta para, ima sam i više. Ali brzo se skupi ako imate volje raditi. Inače, ja mislim da imam priko 40 sati igre. Tu nek baš ćemo pogledati statistiku kad izađemo iz auta. To je bolnica, samo ne znam zašto je zabagovalo. Evo. Idemo pogledati statistiku. Dobro. Zločina 48, evo vidite. Onda OC start. Sat igre 31. Eto, malo sam se precijenio. Kako mi je plaća? 0, zato što nisam još radio. Upravo sam onda vidio neke ljude. Dobre, neće nas hvata policija. Ali ovati ćemo mi onog lika, logično. I ovaj kvat od uvijek stoji, ne može se žicom otvoriti. Inače, ako je odključano, ugašeno, kupite samo žicu u dućanu koja košta 1000 kuna. I klic. Upalite i bježi. Ali ne možemo naći na ljude. Koliko igrača uopće igra? Sad ćemo vidjeti. 123. Malo. Moramo napraviti neko veće shit. Nema. Komercijalne banke. Ili možemo ljudima pucati u rezervoar. To je ekstra. Ja mislim da je ovo auto upaljeno. Čekaj. Evo tamo neki lik. Liče. Ovo je cheater neki. Biži od mene. Nemoj stat na meni. Ne. Ostaću bez šotke. Vi budale. Ostaje smo bez šotke koja košta 1000. Ja mislim da. I opet smo stvorili u Zagrebu. A ništa, odradit jedan posao da vidite šta ja radim. Vraćamo se kada dođem do posla. Evo nas na poslu. Biži tamo moj auto. Ej, sidi! Zašto neće sidne? Mrš! Evo, ovaj je prazan. Nema veze. Budala glupa, sila mi u auto. Samo da ako ima 0 goriva biće. Da. Joj. Ne možemo raditi. Lucky pain. Tako. Pošto svakog živcira da moj razbijen na auto s kojim radi. Tako. Malo ćemo ga odizati. To je isto tako. To je to. Pa ćemo vidjeti ko će kome kamione krasti. Čekaj. Moramo ga razbiti. Pošto je glup. I tad me izbaci, ne može se penjati po kamionima. Tako je. Ovdje je prava cipa kad se hoće ući kamione. To je to. Zašto on meni neće uđi u kamion? Zašto on ostaje bez helta pola? Vi to uopće neće uđi, to je to. To je to, uđi. Uđi. Da. I pobjedili smo ovu bitku.
Jedan kamion razbijen, ali nema veze. Lako bi ga popravio, samo što je ovaj u blizini pa ne mogu. Idemo sad do benzinske, pošto imamo samo 5 litara. I većina auta su dizelaši. Uzeo sam samo 3-4 benzinca do sad. Evo. Inače ovo je jedini posao koji možete naći u Zagrebu. I prije sam radio ko električar u Sarajevu. Ali bilo je ono, a neće reći teško, ali malo naporno. Zato što morali ste ići ono od kvara do kvara i... Šta je ovo? Gdje mi je kamion? Ej! Šta je ovo? Molim. Da, sam malo pješke do posla. Evo nas put posla. Sako na kamion prazan, ja ne znam stvarno šta ću. Ovo nije moj, ovo je nedavno došao. A mislim da je ovo onaj sa 0 litara. Da. Joj. Kako ćemo ovoga izvući vanka? I evo ga, postavili smo željeni rezultat, samo da se malo udaljimo. Šta je ovo? Bum, ode i ovo. Tako, sad bi sam treba popraviti valjda. Da. Sad ćemo mi lipo uvući, kao gospoda. Upalit ga. Vidite, sve ima svoju taktiku. Ajde, pali. Ne! Izgorit će nam kamion, ajde! To! Da, ja nema veze, ajde, spawnovat će se opet. Tako. Onda će se stvoriti, valjda tamo. Malo ćemo sačekat. Budala me ubila. A budale je glupe, retardirane. Gdje su se mi ovo stvorili? Nikad nisam bio u ovoj bolnici. Ali vidit ćemo sad. A, dobro. Ništa ljudi, to je bilo to za današnji samp. Do sljedećeg puta, pozdrav!